Smuđa. Bravo, smuđa. A kažite meni gde je Megabas? Megabas je... Pokaži mi. Evo. Bravo. Daj njega. Kaži mi, je li on dubokoronac? On ima mnogo udica. Pa da se lepo zakači riba za njega. Kaži mi, je li to dubokoronac? Plitkoronac. A zašto je to plitkoronac? A što ovdje nema udica? Pa nema, tu se kači varlice. Kaži ti meni zašto je on plitkoronac? A što se to kačiva? Da bi mogao da pecam ribu. Kaži mi zašto je plitkoronac? Za... U malo sad. Da, a zašto je on plitkoronac? Zašto nije dubokoronac? Ima malik. Bravo, mačko, ajmo dalje. Idemo dalje, ovo! Pa to je isto, šta je to? Isto. Pa isto, šta će nam ako isto? Kakva riba. Je lepa. Lepa. A mi pokaži, kaži mi gde je flat wrap. Flat wrap? Eto. Bravo, da vidimo. Daj. To je flat wrap? Da. Dobro, a kaži mi gde je shed wrap. Eto ga. Bravo, ispod njega. Da. Dobro, pusti to da vidimo shed wrapa, bravo. A je li on dubokoronac? Ne, on plitkoronac. I on, a kaži mi gde je Alex Costa. Janko, da vidim. Evo. Bravo. I nju uzmemo. Evo, sad će tata ti da... Izvoli. Je li on dubokoronac? I on plitkoronac. A kaži mi gde je dubokoronac, nađi mi tu nekog dubokoronaca. Eto. Bravo, a kaži mi zašto je on dubokoronac? Ima veliki. Bravo, mačko moja. A vidi ovo, šta je ovo? Sve. Šed, je li dobar? Da, ne, to je Šed. flet. I šta tata peca na njega? Gledali smo kako prave, to nisu fetrepovi, nego su to silikonci. Silikonci, bravo, mačko moja. Gledali kako pravili silikonci. Bravo, a kaži ti meni, šta je ovo? Vinjara. Šta je to? Vinjara. Jao, što je lepo, jel da? Da, nuka. Dobro, ćeš ti meni sada kažeš čao. Ćao! Ćao ribolovci, kaži čao. Ćao! Bravo, čao mačko.